Nema tajne koju o tebi ne znamo, a tajnu tog duha još odgonetamo. Znamo ti poreklo, pretke i prapretke, ali za tu tajnu nema odgonetke. Sve potankosti i sve uvidnosti dale su samo knjigu odanosti. Ali tajnu nije niko rastajnio, a najveća si ti sam sebi bio. Da si koji jesi, ni ti nisi znao, a više od ikog za njom si tragao. A ona ostade iza onih brava koje ovog sveta ključ ne otključava. Da svagda mi, dragi dožudniče, nebesima osijan pesniče. Znamo da se nije na tobom vedrilo i da sudbine takve nije bilo. Znamo i da te Gospod izdvojio iz dvojnika svoga, ukrasio nad milionima i dušom i telom, pa s trojednom tvorevinom smelom i to dvoje s trećim otrojčio i srodio s vasionom celom i svepesniku i svevremeniku, beskrasnome hlebu i jeziku naznačio zadaja čudesa, pedalj zemlje i cela nebesa. Da, svagda mi, dragi plemeniče, nebesima osijan pesniče. Znamo da takvih nemamo dvojicu, što nemaju dušu, nego pozornicu na kojoj se igra drama vasionska i likuje radost i svetlost sionska. Što nisu vrsnici svojim vrsnicima, ni parbenici drugim pesnicima, što nemaju sina, ni usinovljenika, sinovi jedinog sina svih jezika. Da, svagda mi, dragi tajnoviće, nebesima osijan pesniče. Kad Srbi počeše nikom ponicati i predade se svaki i svakijati, jezik se nešće u lance vezati, nego se gorskih venaca dohvati i okatuni se u kamenom skitu preobučen u iskru izvitu, idući za svojom zvezdom preodnicom opamećenom svetu za granicom, u nadnebesku uteče pustinju i pustinjak nađe na Cetinju i oženi ga studenim kamenom, nevestom vernom, večnom, vanvremenom. Da, svagda mi, dragi neženiče, nebesima osijan pesniče. Da reč ne reče glasnogovorniče, kamenje bi počelo da viče. Da si zanemeo i zakamenio, svaki bi te kamen zamenio. Da nisi rekao to što si rekao, tvorac bi se svoga dela odrekao. Sad, i da nestane našeg naciona, živeo bi u zemlji zvanoj Vasiona. I kad bi nam se kuća iškopala, nama bi luča obraz osvetala i lučinska bi pretrejala zublja kosmičkoga večnog rodoljublja. Da, svagda mi, dragi prvopišće, nebesima osijan pesniče. Kad je satana s nebrojenom vojskom posle poraza na tlu vasionskom stvorio dve vojske od jednog naroda i krenuo da liši prestola Gospoda, iskrcao se na polju Kosovskom. Car Lazar je sa knjigom iskonskom ostupio ka carstvu Petskom, a nepredata Miloševa duša pod barjacima zvezda zastavuša zaustavila se poiznad Njeguša. Dokle se podiglo more iznad gorja, sem izvi iskre iznad Crnogorja.
Da, svagda mi dragi isposniče, nebesima osijan pesniče. U zemlji bez tajne, ti si tajna bio. U njoj si i sebe od sebe sakrio. Svetu bez svetinje, svetinja jedina. Svetu bez istine, jedina istina. Ti si stvorio to pleme i sebe, što ne znaš šta će s tobom ni bez tebe. A za duh si naroda srpskoga učinio najviše posle svemoćnoga. I zbog tog greha morao si znati da ti ni grob ne može opstati. Da se nisi na Lovćen kopao, jedan od vas bi lakše pretekao. Da, svagda mi dragi iskopniče, nebesima osijan pesniče. Mladi mučeniče Hristovih godina, prošlost nam je budućnost jedina. Ne ostavlja nas više, ne daj nas. Seti se ko smo, a ne šta smo danas. Podsjeti Savu, pripitaj Lazara, rasklopi nebo da se ne zatvara. Ti pred Gospodom još imaš slobodu da progovoriš o svome narodu. Lute se uzdamo, tebe ištemo pre nego što se kao žuti izbištemo i postanemo mimo svetna sorta, što nema svetinje sem zapta i zorta. Da, svagda mi dragi odvažniče, nebesima osijan pesniče. Dođe i ono doba nikad nije. Svako postade baš ono što nije. Pomisliše i tvoji potomci, ako nisu Srbi, da su Crnogorci. Kad kojega upitaju ko je, odgovara da je sve ono što nije. Sve batalio, ispazario i postao sve što nije bio. Ne razlikuje istinu od laže, ali zna svaki šta treba da kaže. A raznebošena i raznjegošena laž je bila samo gubljenje vremena. Da, svagda mi dragi bratveniče, nebesima osijan pesniče. Više nas nema u realnom svetu, ali nas ima svud po internetu. Na profilima i na sajtovima, po Facebookima i po portalima. Potvrdili smo sebe digitalno, ali nas u stvarnosti nema ni slučajno. Da, svagda mi dragi mučeniče, nebesima osijan pesniče.